Gde ste ekipo? Vaš čovjek Đoto ovde sa još jednom 21. sredom subscribera na Đota Freestyle kanalu, toliko ih ima da počinjemo onako da se gubi malo u tim brojevima, ali ko zna kako će biti kad dođemo do stoji neke epizode. U svakom slučaju, kao što znate, sreda je, sreda subscribera, serijal namenjen vama i vašem umeću sa loptom. Za vas koji ste novi na kanalu i ne znate to, klipove za sredu subscribera šaljete tako što ih postavljate na YouTube s hashtag Jota Freestyle u nazivu videa. Hajde da odmah pogledamo ove vaše klipove, pošto sam u nekom poslu, žurim, treba da završim ovaj klip na vreme, neću biti kod kuće jedno dva dana i onda sve to treba da se namontira, da se sredi. U svakom slučaju kupujem neki novi objektiv, imat ćete prilike da vidite i nove fotke i nove klipove sa njim, fotke ćete moći da vidite na Instagramu, zapratite me tamo, Jota Freestyle ako već niste, a i na Facebooku na stranici Jota Freestyle. Hajde sada odmah da pogledamo vaše klipove i da vidimo šta to umete da uradite. Pa da vidimo i ovu kompilaciju. Puff, odlična! Goša je u fazonu... Goša, gde si pošao i ovde? Au, kakvu mu ovaj zavijušu, šalje opasnu, ovaj golman ne zna gde je. Svaka čast za ove šuteve, brate. A i teren nije toliko loš koliko vidim. Goša bukvalno ne može da se snađe sa ovim šutevima. Auuu, ovo su jedna od najboljih makazica koje smo imali u sredi subscribera do sad. Perfektne. Evo i malo freestyle, jedan super ATV. Ok, on je da pimpuje onom najmanjom gumenom loptom. I to u kroksicama. Au, svaka ti čast kako uspevaš ovo. Ja u kroksicama jedva i normalnom loptom pimpujem, a kamo li ovo? Uuu, lepo, 90. Tačno, tačno je upalo onako, 90 u padu. I jedan gol iz kornera. I deb! Idemo sad ovo. Golmo ne može da dohvati prečku, samo mu šutni. Aaaa, ovo je Goša pustio da bi ti bio u sredi subscribera. I jedan solidan, solidan slobodnjak. Idemo sad ovo 1-1 izgleda. Ovo je jedna od retkih klipova da je onako realna situacija i da je stvarno realno bilo to guranje kroz noge. Solidno, solidno. Imamo sad ovo su sastavili par klipova izgleda. Da imamo šta će sad uradi, ovo je namješta loptu, zaleće se poput Ronalda! I prečka. Šta njegov drugog ume, uff, sasvim solidna gol iz kornera. I ovo je jedan klip iz Smedereva sa stadiona. Jedne prečke, što se raduje. O, ti šljašte patike, brate moj. Uuuu, svaka čast, ovo nisam očekivao, ovo je stvarno dosta teško da se uradi ova kao rabona i da nastavi da se pimpuje. Svaka čast za ovo. Ate, vidi se da vežbaš. Lepo, jedan ujedr, svaka čast. Ovo me podsjeća na mene iz tog perioda kad sam trenirao kao lud i bukvalno i u 2-3 ujutru izlazio da vežbam. Pogotovo onako zimi po nekim podzemnim prolazima. A ovdje imamo karusel. Ovaj trik koji je onako, koji ljudi uvek vole da vide na nastupima, nije toliko težak, pokazat ću vam u jednom od tutorial ako to budete želeli. A ako želite to napišite dole u komentarima. E, a provalili ste šta gotivim i onda samo radite ove kompilacije. Moram da napravim neku priču za petak pretplatnika. Pazi ruke govorove! Au! Uuu, lep šut. Evo sad, sit down, crossover. Lepo. Malo te muči pimpovanja, ali svaka čast za ovaj crossover. Imate inače tutorial za x-over na mom kanalu i za to kako pimpovati sljedeći. Uuu, lep slobodnjak. A drugar ti je vratio još lepšim slobodnjakom. Odbojkaška lopta u sobi. Sve se žuti oko tebe, brate, sve je žuto. Idemo sad ovo dva lika. Neki timski freestyle. Uhvatio u majicu nekako. Da, i publika ne samo što voli onaj karusel, ono kad se neko vrti, onaj ringerpil, nego voli i ovaj trik sa majicom.
i prečka Deb. I to je bio Deb za kraj, evo još jedan Deb za kraj. To je bilo to za ovu sredu subscribera, ljudi. Ako vam se svidjela, ostavite like. Ako već niste deo ekipe, razvalite to subscribe dugme dole. Snimite svoj video, postavite ga na YouTube s hashtag Jota Freestyle u nazivu videa i nađite se i vi u jednoj od ovakvih kompilacija. Mi se vidimo već sutra sa novim videom. Do tad budete dobri i naporno trenirajte. Pozdrav!